Tradicionalno srpska policija obeležava svoj dan na Trojice, a kako bi u brojnim svečanostima učestvovali svi zaposleni, rasporedili su ih po teritoriji i podeljenjima. Ubljani su se dokazali već više godina unazad u organizovanju takmičenja u ribolovu na jezeru Paljuvi. Ni prejako sunce, ni ekstremno visoke temperature nisu umanjile lepotu i čari pecaroških strasti. Takmičenje je trajalo od 8 do 12 sati i novinarska ekipa televizije 3M zabeležila je deo atmosfere. Mi smo danas organizovali takmičenje u ribolovu na plovak u okviru policijske uprave Valjevo, gde učestvuje policijska uprava, policijsko odjelenje Osečina, Mionica, Ljig, Lajkovac i UP. Sveti duhovi su od nedelje pa tri dana. Kako to planirate? Imamo organizovano i u Brankovini, imamo takmičenje i u malom futbalu koje se održava u Valjevu. I tako u svakoj policijskoj ispostavi se organizuje po nešto. Nama je pripalo kao i uvek, ovo je već neka 20. godina, 15. od 15 do 20 godina organizujemo tradicionalno pecanje. To je naš deo koji doprinosimo povodom slavlja policijske uprave. Ovo je 19. po redu, preskočili smo jedno od 2000. godine, svi znamo iz kog razloga, zato što su bili ratni uslovi. Ovo je znači 19. tradicionalno takmičenje u ribolovu. 27 učesnika je uzelo učešće, 27 kolega, što penzionisanih, što aktivnih. I rezultati su za ovo vreme, pošto je bila velika vrućina, ipak zadovoljavajući. Prvo mesto je bio Petrović Dragan, imao je 4400 grama ili 4,4 kg. Drugi je bio Stupar Predak sa 3 kg, a sa 2 kg i 790 je bio treći kolega Pajević Marko iz policijske stanice Ljig. Inače, Petrović Dragan iz policijske ispostave Valjevo, Stupar Predak je saobraćajna policijska ispostava Valjevo, a Pajević Marko je policijska stanica Ljig. Znači, domaćini ništa, zatajili? Pa, oni nisu zatajili, oni su lepo organizovali ručak. Šta ćete na tako značajan dan da kažete narodu? Da li smo bezbedni? Pa, ja se nadam da je bezbednost kako u našoj opštini, tako i u celoj zemlji povećana u odnosu na neki period kada je to bilo, da tako kažemo, ugroženo, pogotovo u postratnom onom periodu. Mislim da je sada bezbednost građana sigurna i stabilna, tako da nemaju razloga da se plaše. Centralna manifestacija u okviru obeležavanja Dana srpske policije biće održana u nedelju na Prve Trojice u Brankovinama, mestu rođenja prvog srpskog ministra unutrašnjih poslova Jakova Nenadovića.